Ja uzeo auto, čovječe, ne znam gdje mi je auto, 3 dana, negdje ostavio sam, negdje sam... Lažeš, kako si ga našao? Nakon 3. dana sam našao auto. A kako? Mozgo, di sam sve bio, kako, šta, ovo, ono. Ovako ti je bilo, došla, ja sam bio u jednom selu i došli su ti Ana Korać, neki njezin prijatelj, aha, i Janjuš po mene. I Ana i taj njen prijatelj su nam samo odveli do splava. Da. Otišli negdje svojim poslom. Ja i ovaj splav, drm ujutro, ne znam di, ovo ono, da, vamo tamo, etno selo, meni ne da vrag mira, ono tišao spavat, ja zvao ovog jednog druga, ovaj, sa Zvezdare kod njega, cijeli dan, cijelu noć, ovo ono, opet splav, ja sam negdje parkirao auto, ja se nisam mogu sjetiti, a ja ostavio auto na splavovima, ono gdje se izadi onaj pijesak, naš ono, znaš ono na početku tamo gdje dođeš pa kad nema parkira, da, da, ono, da, pa ti iza ono. Da, da, da. Ja tamo pustio auto, auto bio 3 dana, ja ne znam kako nisu digli auto. Znaš ono da ga neko nije od... Ja sam mozgo, znači to je bila, ja mislim, subota, ja sam u ponedjeljak došao, tek saznao gdje je auto. Katastrofa. Masakr u Novom Sadu sam se isto par puta. Baš sam se ono prvih mjesec dana. I onda sam majo mi se to ludilo, jebote život. Pa i ono večer smo se mi isto dobro ubili, ono od Zorice kad smo išli na splav. No. Pa smo sa splava još u neki lokal. Kako sam se ja prebjela tad. I ja dođem i ja kući, isto. I ona ide spavat, a ja sam išao na selu još, još dere. Znaš, ja sam, gledaj ovo, ali ja nisam otišao kući. Ja odem u restoran u 10 ujutru i, dođe mi, dođe Anđelo. Dođe Anđelo, ja naručim Heineken, rekao, glupo, vidim neki pored piju Heinekena, stvarno idem u tu pijacu. Dođe Anđelo, dečko to da doručkuje. Da, Anđelo da doručkuje, dođe mi još jedan drug da doručkuje, ja pijem da mi prave društvo. Ja pijem i oko 12:30 me tek ono, nemam više snage, dođem kući, popijem još 2 piva i zaspim s flašicom. Ma ovako. Da, to je, takav sam. A gledaj, i budim se, cijeli me budi oko 8-9 uveč, on krenuo na posao. Budi me. Znaš kako se osjećam? Kao govno. Da, da, da. A nije ti do života. I onda ide ono mek, klopa, film. Meni treba dan jedan da se oporavim. Kad imam jako pijanstvo, ja moram ostati kući 24 sata onda isto, kad se baš ono... I mozak i sve da resetim. I prvo me bije ono paranoja, griza, savest i to. Da, da, da. Neću onda... više nikad. Svaki put. Nikad, nikad. I onda se zaključam, ne zovem, pa ugasim telefon, airplane, pa ovo, pa ono. Ne bi izašao van taj dan, ono napad panike me hoće. Isto, ono, isto, isto. Moram samo i samo me pusti odjedno. Da, da, da. I opet mi se javi želja. I onda ništa, opet. Već, nakon, već drugi dan tamo, ili nakon dan dva. Isto. Isto, isto smo govna. Kod Čebeza u Novom Sadu isto 2 puta, tamo bili po Novom Sadu, pa kod njega u stan. Mi kod njega u stan isto. Jedan put još meni bio bratić, njegov prijatelj, ovo ono. I svi došli kod Čebeza, a ja uzeo apartman. A ne, nisam, tad, to je bilo drugi put s Majom kad se uzeo apartman. I sad ja 2 dana sam već. Sad bi ja išao, razumeš? Neka treba ovo ono. Ja na Instagram, zamisli koji sam ja idiot, ja na Instagram i gledam ko mi se javio u zadnjih sad dva od tih trebi, nema pojma ko su. I ja na, lociram neku Novi Sad, ovo ono, Petrova Radin, tamo neke zgrade i ja i bratić kod nje i vidi ovaj, ja dolazi naš kakva riba, sama u stanu kao nemaju cimerice, ovo ono, vadi ona vino, viski, pivo, visi, ovo ono. I vidi moj bratić uzeo vrak šalu, treba on, ja ga cimnem i on na taksi i gas. Vidi, evo, samo ću ti reći da nikad u životu takvo iskustvo nisam imao, bio sam da navečer u tom stanu. Takvo ludilo nikad nisam doživio. A na šta je to bilo, čovječe? Sve? Ma sve, sve i šta nikad nisam. Vjeruj mi. Šta a zajebalo se. Kunem ti se, a, na šta, šta naše godište, šta? Pa ima jedno 30 godina rad, ima neki dobar posao. Moje godište. Ne znam gdje mi je rekao ono da radi. Pa šta je bi jebote život? Ne znam, žena... A! Pa dobro, mogu da te izmasiram pa da legneš. Žena je toliko želju imala da se upoznamo da je nešto levatila u porukama kao hitno, treba me vezano poslovno, ono kasnije mi rekla, mi si smijali ja. Kasnije kod njema kaže ništa, te samo sam te htjela upoznati da ovo... Kasnije me malo smarala, ja zbrisao, vidim da je luda, totalno. Žena otvorila ladicu unutra, ne.
neka sranja, ja kontam šta je ovo jebote život. Šta ti je? Znači spremna, brate. Ma naš kako, ajde, čovječ, znaš ti šta je to bilo? Kažem ti, iskusio sam neke stvari s njom što nikad nisam, ono, gledam, koji kurac je ovo. Vežu pičku, mater. Sve, ono. Boleština. A brate, mi je... Znaš koliko sam u tih 23 dana dođe na splav, idem na WC, treba me, kontam jebote led, o, naš ono, brutalna neka riba, nikad mi se ne bi ni javila možda ni nešto, sve zbog te zadruge. Žena me za ruku, kaže, slušaj, sad je 3 ujutro, ako nemaš šta u 5-6, evo ti broj na papiriću, cimni. Ja gledam šta se ovo događa, sam ja u raju jebote život, ja u 5-6 ujutro papirić, zovem taksi, drm. Kod nje, na šta sam radio, u etno selo, zove me Mikica, kaže šta ti porniće snimaš u etno selo. Sve, i kasnije kad sam sa Majom završio, ništa nisam. Ništa. Mjesec dana i preko mjesec dana, tako ni jednu ribu nisam. Ali kad sam izašao van to, nakon par dana završio sam Minom, znaš kakve programe sam radio. Ja sam na početku, onda sam upoznala tu neku ribu, druže, i odmah ju selila, jebo te, ustaniš. Kuda sam debil za ostali, brate, ja je odnala ključeve, uselila, kupila četkicu za zube, pidžamu, sve. Jedan dan bilo u vezi. Pa neku prvu budalu što sam tako doveo tamo, eto, selo bio 3 dana s njom. I ovaj moj iz Beograda ovdje meni govori, koji si ti degenerik, jebote. Šta vodiš to po 3 dana, samo šaltaj. I ja rekao, pravo si, jebote, živ.